Ćao, nova epizoda na YouTube-u. Ćao, Peću, kako je danas? Dobro. Jesi popio lekić? Jesi, dobro je, bit će dobro. Imamo sjajnu publiku večeras. Ja ne bih mnogo dužio, danas je jedna specijalna emisija. Kod mene u moj stand-up klub je došao moj jedan dobar prijatelj, odličan komičar. Ovo večeras neće sedjeti na ovoj stolici, zato što se... Vidjet ćete. Dušan! Dule Varničić! Pazi na glavu samo, a da ti ne... Izvoli Dućan! Bravo! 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 Sveća. Drago mi je da sam sa vama danas. Moram da žurim do duše, policiji čas je u 5 sati, a imam svadbu večeras. Svadbu? Ovu novu, korona svadbu. Dakle, spremiš se sa ženom, lepo sednete ispred kompa i uključiš live prenos. A iz sale, mladenci, kumovi i matiča, tačno 5 ljudi, nema više. Nema. Znači, i onda kad kažu subonosno da, on joj stavi prsten na rukavicu i kaže sad možete poljubiti mladu. Preko maske, nemaš valavljenja, ko što si naviko, majmunčino. Nema više ljubljenja s 200 baba i žvalave, te budeš ko labrador, balav. Samo pred kamerom, normalno. Nema koverte više. Screenshot da si uplatio, samo pošalješ na Viber. Normalno. A muzika na svadbi? Ide na Vinampu. Idealno. Nema da mi dođe pijani kum, naručuje. Nema, dođe ujak iz Dervente, koga nisam video 17 godina. Došao iz Njemačke 17 puta za redom, naručuje cvijeto od Šabana. Ne znaš više ni kako da igraš, ni kako da se raduješ. A i Šaba ne može 17 puta emotivno da otpeva. Pa nije mu se to 17 puta desilo u životu. Moj stric iz Austrije. Prvi ples. Prvi ples, mladenci, nema dodira. Igraju kan kan. A šta je najbolje, prijatelji? Nema da se svađaš sa ženom, ko će piti, ko će voziti kući. Userete se od alkohola oboje, već ste kod kuće. Nema da ti sere žena, šta gledaš onoj maloj u sise? Nema! Ko ti je ova seljačina? Nama sad i najviše treba svadba. Mi kad smo dobili bebe pre 3 mjeseca, mi nismo nigde bili. Pa ono kad ti svi čestitaju, znaš ono, pa u Njemačkoj čestitam na blizancima, u Švajcarskoj čestitam na blizancima, u Norveškoj čestitam na blizancima, u Srbiji, jel van telesna, iz kojeg puta? Sve se menja kad dobiješ blizance. Ja sad kad kažem, prešli smo iz keca u dvojku, ne mislim na kladionicu, nego na pelene. Divno je imati decu, samo ti mnogo vremena oduzimaju. Jedva stignem da lepim sličice fudbalera u album. Ha ha, nema što reći da si samo, kako si ti car, man.